Ja sam htjela da se nadovežem na temu koju smo pomenuli više puta, a to je zapravo zona komfora. I verujem mi da je predavačima, kao i studentima, svakako ova godina bila van njihove zone komfora. Pogotovo pretpostavit ćemo predavačima, jer studenti su bliži tehnologiji po prirodi stvari, jer su mlađi. Htjela sam da pitam zapravo da li se razmatrala i da li se analiziralo, zapravo i da li se razmatrala opcija bilo samo usmenih ispita, bilo samo pismenih u odnosu na opasnost od zaraze, odnosno da li su pismeni ispiti gde ima više studenata opasniji ili su to možda usmeni gde studenti čekaju da dođu 1 na 1 sa profesorom, pa je duži period koji oni moraju da provedu na fakultetu. Da li postoje neke analize šta je bezbednije ili da li postoji razlika? To je vrlo ozbiljna pitanja. Naravno, o tome se jako mnogo razmišljalo i razgovaralo. Vi znate da u ovom trenutku mi nemamo ni zakonsku mogućnost da držimo ispite online. Sutra će se u rektoratu održati jedna konferencija gde ćemo sa kolegama razmeniti sva iskustva online nastave u ovom semestru. I mislim da će to biti jako korisno jer vaš fakultet recimo ima dosta dobra iskustva sa platformom Moodle. Neki fakulteti su tu iskusniji, neki manje i prilika je da ovo pretočimo i u neke preporuke gde smo se na nivou KONUS-a dogovorili da ćemo nacionalnom akreditacionom telu dati neke preporuke kako da se standardi usavrše da bi bolje funkcionisalo ono što se srpski zove blended learning. I da iskoristimo sve te tehnologije da studenti bolje savladaju nastavnu materiju. Sa druge strane, što se tiče polaganja ispita, sve zavisi od uslova. Za velike fakultete gde može da dođe do okupljanja velikog broja ljudi, pismeni ispiti skoro da mogu da budu bolje rešenje. Sa druge strane, za male fakultete je skoro svejedno kako će se to organizovati. Ključna je stvar da postoji ta neka svest da moramo svi da budemo solidarni i da nema potrebe da budemo na gomili ako smo i moramo da koristimo prostor fakulteta koji je ipak omeđen, kakva je struktura zgrade, da se držimo razdvojeno, a ne da se skupljamo na gomili ili da sačekamo napolju na otvorenom. To su sve sad preporuke koje govore o tome koliko se mi ozbiljno vladamo u toj situaciji. Za neke predmete je jako teško da se organizuje jedna ili druga vrsta ispita. Nešto je vezano za tradicionalno polaganje, nešto uopšte kako su i studenti navikli. Jer verujte, mi smo ovde navikli na neke vrlo tradicionalne okvire kako se polažu ispiti. I mislim da bi neke savremenije verzije koje zahtevaju mnogo brže reagovanje studenta izazvale i prilično pometnju na našem univerzitetu. Znači mi definitivno moramo da počnemo da uvodimo iskustva online komunikacije i provere znanja i pošto ne znamo šta dolazi, naravno. To je izazov i za studente i za nastavnike i neki su nastavnici preko noći katapultovani u sferu online nastave i sigurno da ima i primedbi, išlo je dobro, ali ne verujem da je baš sve prošlo super i to je prilika da u toj komunikaciji između studenta i nastavnika, bilo to da je to direktno ili preko studentskih predstavnika, opet unapredimo stvari, ali to mora bude konstruktivan dijalog, ne samo kritizerski ili odbrambeno, nego je poenta da nam svima bude bolje. Ne mogu da vam konkretno odgovorim na pitanje, zato što to je za svaki predmet specifično, jer ne verujem da na svim predmetima možete da imate neki pismeni gde su odgovori da, ne, nego morate da imate raspisan odgovor ili ako se radi neka računica. To su vrlo specifične i različite situacije gde zapravo svaki nastavnik ili organizaciona jedinica donosi odluku kako će pristupiti proveri znanja. Ali ono što je sigurno da ne smemo da verujemo da je sad ovo poslednji put da se ovako organizuje ispitni rok i da moramo, nažalost, da budemo spremni za to da i u budućnosti moramo da se prilagodimo ovim novim okolnostima.